Juna 2019. godine Galerija Čedomir Krstić dobila je saglasnost gradske uprave da počne da koristi deo prostora Doma vojske, koji će ovoj ustanovi služiti kao novi depo. Tako će galerija rešiti višegodišnji problem adekvatnog čuvanja bogate umetničke zbirke, koja iz godine u godinu se povećava. Početna faza je bila najpre izrada pregrade, zatim postavljanje trakastih zavesa na izlogu, a sada pre nedelju dana smo završili osvetljenje koje je jako bitno uopšte za galerijski prostor, pa i ovaj koji će najverovatnije biti isključivo depo, prijemni depo za izložbene postavke koje nam stižu i za naš stalni fond. Tu nam prestoji još jedna faza, a to je izrada pokretnih polica na kojima će stajati naš fond. Našli smo već ko će vršiti izradu i pripremu ovog dela prostora. Za sada nam je ovo isključivo radni prostor, gde odlažemo izložbe, postamente, panoje, sve ono što je potrebno za jednu izložbenu postavku. Samo prošle godine galerija je dobila još dva legata, Slobodana Sotirova i magistra Petra Đorđevića. Mislim da će uskoro i ovaj prostor biti nedovoljan s obzirom na to koliko su nam već u najavi pokloni nekih slika i još tri legata su u najavi i to ćemo morati da pronalazimo neko rešenje i prostor. Ja se nadam da u kompletnoj adaptaciji Doma vojske da ćemo možda dobiti još jedan prostor, tako je bilo bar govora. Najbitnije je da, znači, obezbedimo fond, ono što će ostati iza nas. Čuvanje umetničkih dela u velikim muzejima i galerijama zahteva primjenu posebnih mera od održavanja posebne temperature, vlage, načina čuvanja. Iako su dobili novi prostor koji će opremiti, postoje problemi koje ne mogu sami da reše. Nama jedino ovde vlaga trenutno je ono što će biti problematično s obzirom da čitav prostor još uvek prokišnjava, čak i u ovom delu imamo mi jedan prostor gde je malo vlaga i to će svakako morati da se određenim instrumentima i da se prilagodi svim onim muzeološkim zahtevima. Ja kažem, ako se taj fond poveća, to može da vrlo lako preraste u jedan muzej savremene umetnosti s obzirom na kvalitet ovih slika koje mi imamo i nadam se, kako je u najavi, ja zaista tu vidim nešto sasvim drugo. Sa novim legatima koji su u najavi i novi prostor biće uskoro pun, ali će, kako ističe Radmila Vlatković, biti mnogo lakše snaći se i čuvati umetničko blago u vlasništvu galerije Čedomir Krstić.